zdravo, pokret i lek, dule, sklet, idemo, zdravstveno razgibavanje, drugi deo, ne može sve da stane, onaj uvod se napravi i priča. Znači, glavno je, treba vežbati, treba stalno vežbati, znači, redovno se razgibavati, znači, ne možemo samo da istimamo nešto, da vežbamo neki sport da bi bilo zdravo, znači, moramo studiozno da se koncentrišemo na naše telo i da mu napravimo ovako neko terapeutsko zdravstveno razgibavanje, da ga istegnemo na ovaj. Znači da povežemo svaki neki mišić, znači ne možemo nešto da iscimamo, znači jednim pokretima polakim sa velikom amplitudom, i korišćenja svaki deo, znači moramo shvatiti svaki deo tela. Mi tako kad pripremimo organizam, posle možemo mi da idemo u neki sport, jer je procirkuliše krv, znači dobije se tonus u svim mišićima. Znači iako mi radimo ovde istezanje, mislimo to nije neko vežbanje, nije to neki sport, nije, ali to mnogo nam deluje, znači to je praktično dovoljno svaki dan da se vi malo protegnete po pola sata, to vam je ono dosta, i da na primjer napravite pola sata nekog specijalnog brzog hoda plus nešto u toku dana kad vi radite, negde idete, šetate, trčkarate, idete u stepenice gore dole negde, i to vam je dodatno ono trening. I naravno nema nerviranja. Znači šta je mišić? Znači ima glavno što znamo mišić, pogledajte druge videa, je glavno nerv. Nemamo nervozu mišića, mi smo opušteni, da bi istegli mišić, mi moramo da opustimo taj mišić, a u principu opušteno cijelo telo, da prostruji energija i jedino tada budete zdravi. Znači nema ništa, znači pokušajte da osjetite telo, struji energija, kad ta energija dobijete toplinu, znači ne može da vam bude toplo, ne može da bude dobro, ne može da budete zdravi, znači uvek se pojavljuje neki problem ako ne vežbate, ne trenirate, ne idete na, znači nema pušenja, nema nešto alkohola, ponekad ako popijete na nekoj jednomesečno čašicu, pa i dve vina, nije bitno, jedno pivo, jedno, dva put mesečno, nije problem, ta će i da koristi, ona možda, dva, tri puta mesečno pivce. Znači, idemo, počeli smo, najvažnije, imamo mozak i srce, znači, delovi tela, krajne tačke su nam dlanovi, refleksologija, imamo ovde sve organe, tu tako imamo i na stopalu sve organe koje se prenosi, znači, nekad kad nismo raspoloženje, kad nešto masiramo malo dlanove, malo tu hodamo bosi, malo da bosi, uvatimo neko na masira stopalo ili mi sami, ili nešto uzmemo, valjamo flašu, valjamo, idemo bosi, leti po, znači to vam je sve terapeutsko, ali idemo, znači za vežbu, počeli smo, bilo je prvo za glavu, znači uvek idemo napred, nešto u stranu, napred, znači bočno uvrtanje i neko kruženje, kako možemo da kružimo ruku, znači ruka može ovo napred, nazad, gore, dole, ono da se uvrće oko svoje ose, da nešto, ono zavisi kako šta može, koji zglob, koji pokret može da uradi, znači idemo sve pokrete, sve moguće šta može da se uradi. Znači studijeno, ako smo bolesni, ako osjećamo neki bol, neki problem, znači vežbamo, imamo rane, vežbamo, znači imamo neki problem sa glavom, idemo ono napred, nazad, levo, desno, znači ono uvrtanje, znači to, ono studiozno, znači mora studiozno. Ramena, čim je raskrsnica između dva najveća dela raskrsnica, onda moramo dosta da vežbamo ruku. Znači, ruka kad nas boli rame, samo klatimo, znači ovde neko kruženje, znači pogušamo, znači
Idemo rame, znači lakši oblik vežbanja je prvo da ne podižemo rame, posle je malo kad podignemo rame, onda se uključi i trapezus i sve, i ono, citav ono sklop, i onda nam je teže. Znači kad idemo teoperotski, znači polako, polako vežbamo i cele amplitude. Znači mora ceo put, nema ovako malo, nego ceo put i da napravimo, znači polako opustimo ruku i ona kao tala, znači da pustimo, da ode energija, znači struja, energija, znači mi uopšte naš pokret, mi moramo da budemo kao voda, a voda plovi, voda teče, sama ta masa, to naše telo, znači ovo, ne da bude kao kamen, kao neko drvo, nego kao da je voda. Znači kao kad uzmemo neki plastelin i onda mi njega možemo da... Znači kao voda, stvari ako je telo kao izgleda malo tvrđe, kao neki znači, plastelin, znači elastični. Ako padamo na tlo da budemo elastični, znači kao voda, ona se malo se udubi pa... Pa znači tako da tečemo, da prolazimo, svaki naš pokret da je teča, znači nema grča, nema, mi samo znači sve što radimo, znači tečemo, znači ništa nas ne dotiče, mi samo da to konstatujemo, mi se snalazimo, znači uvek voda se snađe, znači malo ga nešto gurne, vi se krećete, vetar i ovo, ono, vi se samo namestite i kao ono, vi ste kao jedro, znači kao voda, a i voda koja ima jedro, ono duva, vi se nameštate kako treba i nastavljate, nešto vas gurne naglo, nešto vam prepreka, vi morate pomerite se u stranu i nastavljate da tečete, znači ništa ne sme kroz vas ono da stoji. Znači svaki terapeutski vežbom svaki deo tela malo više radimo na njemu. Znači kad idu ono ruke, znači bilo je ramena, bilo je ruke, isto u principu kao razgibavanje, samo mu dajemo ono više. Rame, imamo problem sa ramenom, platimo ovamo, platimo ovako bočno, platimo. Znači imamo neki problem. Znači puštamo lagano, puštamo, proveravamo šta ide, kako ide rame. Znači moramo da uvek vežbamo, opustimo, ovo je testo, znači plastelin, ono može, opustimo, znači vidimo kako se mi krećemo, mi dolazimo. Naše telo se menja. Znači, na svim vežbama dobijaju mišići tonus. Znači, ono, koncentracija, vežbamo lakat, znači, proveravamo lakat naš, amplitude. Znači, sve što možemo, lakat proveravamo, znači, nameštamo ga. Radimo mu masažu, znači proveram, dok ovo kao ide lakat, to ide ujedno, ide i rame, ne možeš iz ramena, jer prvo je rame, pa onda dolazi lakat. Znači bilo kako ti, uvek ti radi. Hoćeš nešto za zglob, znači klatiš ga napred, nazad, ideš za zglob, tako isto ako samo radiš prst. Imaš neki bol ovde, okolo, nešto, znači radiš sledeći, drugi, prvi, drugi, treći, taj zglob, mišić do njega i njih funkcionišeš da bi onda i ovo. Znači uvek ide neka, svaki po delovima kad vežbaš to posle se spaja u jedno i ti postaješ telo da ti cirkuliše. Ovo radimo da procirkuliše energija. Znači imamo telo ili pokret, taj deo kraj našeg tela, imamo naš um i ta energija, u stvari to je taj nerv da bi ja nešto pomerio,
Znači, kako treba da radimo, da vežbamo neki sport. Znači, ne mi svojom silom da mi namerno zgrčimo mišić, nego jednostavno mi kad padnemo, znači kad padnemo na nešto, nama se zgrči mišić, padne nam noga na zemlju i tu se zgrči i dolazi. Ali ne mi namerno, nego kao ona sama, zbog jednostavno uticaja sila, a ne mi svojom voljom, nama ostaje noga u toj nervnoj opuštenosti. Jer razumete, jer vi ako još nešto pustite da ona, i da čim, na primjer, podigne se noga, čim ste vi podigli, da ona ostaje u onom opuštenosti, oklembešenom stanju, to ja zovem kao klembeš. I sve mi je oklembešeno, i ruke, i noge, i ovde stomak, i ovde sise, grudi. Znači, sve mi je to oklembešeno, ramena, ovako, klemesi. I samo radite, jel treba da se savijemo ovakvu laktu i on radi. Znači, sve to, znači, samo što mora, padne na noga, dolazi do nekog grča i vi jednostavno radite kao sa voljom da radite pokret samo, ali ne grč tela, a onako dolazi vam grč tela jednostavno od tih dešavanja u silama ove zemlje, ono i vas i što se događa, znači u sila, da li ste vi u vodi, plivate, ono što mora. Znači vi samo pokret i pokušavate onako što brži pokret, ali bez ovaj. Kod trčanja, znači da znate, kod trčanja, da bi bilo dobar, precizan pokret i da bi bio ovaj, lak, mora da opuštite naravno ruku. Znači da bi on precizan bio i da dugo možete da radite i da bi radili tu tačno ovaj, znači amplitudu, precizan i dugo da radite, da ne bi došlo do grčeva, na opustite ruku. Znači ne možete vi grčiti ovako ruku i onda odmah vam se nešto, nemate, savija vam se ruka na vama. Kad vi opustite, onda ruka ide precizno. Precizno, napred, nazad. Iz ramena. Znači, svaki deo tela, znači, namestite terapeutski, protegnete se, i stegnete. Znači, mora da utrenirate grudni koš, znači, nije trening samo vi da krona i vi ovako se zgrčite. Znači, neki trening. Udah, evite pluće, onda veliki izdah. Znači, skupim pluće malo, pa se onda rašire. Znači, to je. Isteže ono rame, pa se ovde lepeze. Znači, mora da se gibate za terapeutske, idete polako, kao qigong. Znači, qigong, yoga, tai chi chuan, znači, tako uradite, amplituda, razumete? Znači, ne da ste pogrebljeni oko, znači, mora da ste razgibate. Znači, ovo radite pre trčanja. Znači, imate jedno razgibavanje, ali vrlo vam je slično ovo i terapeutsko i ovako obično. Ovako kad radite stalno, šta? Znači, telo pamti vaš pokret. Znači, ako vi samo malo ovako kao ja sam se zagreo. Znači, telo nije dobilo to. Ona mora, rekao, povezivanje mišića. Znači, mora da napravi amplitudu. Napravi amplitudu. Telo pamti. Znači, vi kad uradite kvalitetno i redovno tako vežbate, možete 3 dana da ne vežbate i to je to. Prijatno. Dole sklek.